bez ustručavanja. Dobro večer, poštovani gledalci. Pratite najnovije izdanje emisije Bez ustručavanja na KTV televiziji. Moj večerašnji gost je profesor Čedomir Čupić. Dobro večer. Dobro večer. Hvala što govorite za emisiju Bez ustručavanja. Hvala na dolasku. Hvala i na pozivu. Uvek rado dođem u vašu emisiju. Evo ovako, epopeja o doktoratu Siniše Malog. Ulazi u neku novu fazu. Ping-pong je između univerziteta i suda. Je li on doktor Siniša Mali, je li on plagijator Siniša Mali, da li ovu priču možemo izmestiti sa terena politike, da li je ovaj slučaj paradigma kako se u Srbiji vlada i ko Srbijom vlada, kako vi vidite taj slučaj? Ako posmatramo šta je bilo sa tim doktoratom, to je utvrđen plagijat i to samo može da utvrdi univerzitet. Nikakav sud ne može to da utvrđuje, niti sme da utvrđuje. Sud može eventualno da utvrđuje neke procedure ako se te procedure nisu do kraja ispoštovale, ali što se tiče onoga, da kažem, glavnog rezultata, to samo može univerzitet i to je pitanje autonomije univerziteta, odnosno u ovom slučaju Beogradskog univerziteta, pošto je doktorat branjen na jednom od fakulteta Beogradskog univerziteta. Ja sam bio član jednog tela na univerzitetu koje je vezano za, to je veće za ekonomske, pravne, političke nauke, a tu je još pripadao i Fakultet narodne odbrane i jedan deo fakulteta organizacionog. To je jedno telo koje na univerzitetu odobrava prijave doktorata, zatim kad se završe doktorati takođe referate, to je poslednja, posle nastava naučnih veća i ono je između ostaloga za reizbore i izbore ljudi na univerzitetu. Naravno, stvar mi spoje jedno, to telo je bilo formirano, ja sam se malo i začudio zašto se formiralo, jer fakulteti kao takođe autonomne jedinice univerziteta, one snose odgovornost za sve što je vezano u okviru onoga čime se oni bave. Ali pošto je to telo formirano, većinom to telo je prema onome kako pošalju fakulteti se izjašnjavalo, s tim što ako neko od članova tog tela ima znanja, na primjer, od nekoj od prijavljenih tema ili već završenih doktorata, pa se samo treba da potvrdi da je taj referat u redu, on ima pravo i dobro je da nešto kaže. U drugim slučajima nije potrebno. Međutim, pošto je pre nego što je došlo na univerzitet, znači to je, koliko se sećam, bilo 2013. godine, pre nego što je došlo, već se pojavilo u štampi da nešto nije u redu sa tim doktoratom i onda se pojavio i dekan, gospodin Martić, profesor Martić, pojavio se na našem veću da objasni da jeste da je taj slučaj pokrenut, ali da su oni preispitali sve što se dešava oko tog doktorata i da je čak od 118 prisutnih, 117 glasalo da je sve u redu sa doktoratom, samo nije jedan glasao. Međutim, on je tu izrekao još jednu, da kažem, činjenicu koja je vrlo bitna za nas bila. On je rekao, jedino, eto, kaže, to nije prošlo kroz etički odbor fakulteta. Verovatno je on hteo da sebe pokrije, jer po pravilu, kada se pojavilo u javnosti, to je trebalo prvo da se rešava sve na samom fakultetu. Znači, trebao je etički odbor da da svoje mišljenje, a onda i nastavno naučno veće. Pošto on to nije to urađeno, onda sam ja uzeo reč, tražio sam od predsedavajućeg, profesora Lovrete, i rekao sam, e, gospodine Martiću, to ne može. Ja sam protiv toga da mi, jer da smo mi tada doneli odluku, to bi bilo završeno. Posle bi to jako teško bilo da se ispravlja, jer to je u stvari poslednja instanca kada je u pitanju da se neko proglasi za doktora nauka. Onda je došlo do jednog velike diskusije u okviru nas i onda je, između ostalo, bilo nas i 18 od 21 prisutno. Došlo je do glasanja, ja sam jedini bio protiv, 8 je bilo uzdržanih i 9 je bilo za, ali nije prošao. I tako je to propalo, znači, na tome
toj posljednjoj instanci veća za političke, za ekonomske, pravne i političke nauke i tako je zaustavljeno. Pokušano je, dok sam ja još bio na univerzitetu, još jedan puta je pokušano da se stavi na dnevni red, međutim, mi smo kazali da to više, da smo mi završili i da to mi ne možemo. Sljedeća instanca je Senat. Senat je odugovlačio godinama, sve dok nije, znači, za vreme dok je bio tadašnji rektor, to nije izlazao na Senat, a onda je Ivanka Popović, koja je bila nova rektorka, ona je između ostaloga, to je tada pokrenuto i onda ste videli, tu su se i studenti umešali i na kraju je doneta odluka, odnosno etički odbor, komisija koja je to preispitivala, donela je odluku da je to plagijat i tu je faktički sve završeno. Ovi sad sudske instance koje su se u to umešale, mislim da je to u stvari posljedica već politike. To je sada politizacija tog doktorata. A što se tiče profesionalizacije, to je završeno. Mislim da i sadašnje vraćanje od strane suda, Beogradski univerzitet to ne bi smeo da uradi. Ako bi uradio, ti svi profesori bi bili teško, bi zloupotrebili svoj sveti profesorski poziv. Oni onda nisu dostojni toga i mislim da sadašnji rektorski kolegijum ne bi smeo sebi da dozvoli da se to uopšte dovede u pitanju, ona odluka koja je već prethodno doneta. Moguće je možda tu proceduru samo dopuniti nešto što ako je tu bilo nekog propusta, ali sam doktorat, on nije doktor nauka jer to nije potvrđeno, to se potvrđuje na jednoj svečanosti koja se održava na univerzitetu, gde rektor ili neko od prorektora uručuje diplomu. Znači, Siniša Mali nikada nije dobio diplomu, a to što on smatra da je doktorirao pred tom komisijom, to je samo jedan deo koji je, između ostalo, se posle pokazao da nešto nije bilo u redu i da je dokazan plagijat, odnosno da je on jedan deo tih podataka uzeo, nije citirao. Tamo je tačno navedeno to, znači to je sve prošlo kroz, da kažem, jednu rigorozu univerzitetsku, gde je tačno utvrđeno šta on, kakve je on povrede, odnosno, da kažem, nepoštovanje određenih, jel tako, standarda kad su u pitanju doktorske disertacije i da je na neki način poslužio se plagijatom. Mora se postaviti pitanje zašto baš on, zašto baš njegova disertacija, da li je on meta političkog progona, gde se iskoristio fakultet i univerzitet da se nanese politička šteta ne samo njemu, nego i njegovom šefu Aleksandru Vučiću, to je jedna stvar. A druga stvar, ako je sa druge strane politizacija, kakav je onda odnos vlasti i sudstva prema autonomiji univerziteta? Pa u ovom slučaju sud nije smeo da se na ovaj način umeša. To je sad lično moje mišljenje. S druge strane, u svetu, kada se, pošto je bilo mnogo takvih slučajeva, mnogo je ministara podnosilo ostavke. Imate u Nemačkoj, na primjer, slučaj ministra odbrane. Imate i u drugim zemljama. Mislim, kada se tako nešto ustanovi, vi jednostavno odlazite sa te funkcije i onda više nemate politički slučaj. Politički slučaj nastupa kada, na primjer, aktuelna vlast ne prihvata ono što je univerzitet uradio, odnosno da se čovjek poslužio nekim nečasnim radnjama, i takav čovjek ne može da opstane u politici. Postoje dva načina. U pristojnim zemljama oni podnose sami ostavku i to je neki moralni čin, odnosno njihovo moralno kajanje. Oni su napravili nešto što je nemoralno. Ali je, na kraju krajeva, ne samo nemoralno, nego što i podleže određenim, jel tako, procedurama da se, kad se utvrdi to, da to u stvari ne može da se prihvati kao doktorat. Onoga momenta kada neko iz politike ili kada ta vlast, aktuelna ili bilo koja vlast, zaštićuje takvog čoveka, onda ona napravi od toga politički slučaj. Prema tome, to nije politički slučaj, to je u normalnim okolnostima, taj bi čovjek jednostavno otišao i bavio se nekim svojim poslovima. Na kraju krajeva postaje se pitanje što je njemu uopšte i bio potreban doktorat. Mislim, ministar ne mora da ima doktorat. A insistiranje i ostajanje na mestu na kojem se nalazi, to vrlo osjetljivo mesto ministra financija, to je u stvari faktički da je vlast napravila od toga politički slučaj. I da vlast u stvari
pokušava preko tog slučaja da ponizi univerzitet, odnosno da na neki način utiče na autonomiju univerziteta. To je nešto što je nedopustivo. Hajmo da se pozabavimo onda sudstvom. Dakle, i da uvedemo u temu i ove takozvane srpske laure. Kako je stanje, ako smo definisali kako je stanje na univerzitetu, kako je onda stanje u sudstvu? Ima li tu autonomije, ima li tu nekog integriteta i prisustvujemo li jedinstvu vlasti ili, da kažemo, saradnji trograne vlasti? Od tri vlasti, znači, to je ono što je, jel tako, ostavio u nasledđe Monteskije podelu vlasti, ili smatrao da se preko podele vlasti najbolje kontroliše da se vlast ne otrgne i da moć koju ima ne zloupotrebi kao nadmoć. Pa onda u ime nadmoći može da napravi razne vrste uzurpacija, razne vrste nelegalnosti, zloupotreba i tako dalje. I ta podela vlasti je u stvari trebala da označi da jedna vlast drugu kontroliše. E sada, od tri vlasti, znači od zakonodavne, izvršno-upravne i sudske, sudska vlast treba da bude potpuno nezavisna i niko se ne sme, kada je u pitanju sudska vlast, da meša u nju. Ako se meša, onda znači ta sudska vlast više nije nezavisna. Upravo ovde kod nas se dešava da sudska vlast je uzeta u ruke upravljačko izvršne vlasti, u ovome slučaju samo jednog čoveka koji je uzurpirao sve, pa je uzurpirao i zakonodavnu vlast, jer prosto on raspolaže se sa većinom u parlamentu i to jednom ogromnom većinom preko svoje partije i koalicijalnih partnera. Izvršna vlast i ne postoji, to je jedan prosto njegov servis, pa evo između ostaloga vidite, izvršna vlast prema našem ustavu u stvari ima najveću moć i najveću odgovornost kad je u pitanju izvršavanja određenih, donošenje predloga, zatim zakona koje predlaže Skupštini, pa Skupština donosi sprovođenje tih zakona, sve vezane stvari za te operativne radnje, za ono sve što su obećali da izvrše i tako dalje pred građanima. Međutim, ovde ta vlast jednostavno služi samo uzurpatoru, znači u ovom slučaju Vučiću. Ja ne bih proglasio da je on diktator, kao što mnogi govore, jer ne znaju šta je diktatura. Diktatura postoji tamo gde imate samo jednu partiju, pa onda partija se u stvari postaje na neki način država i ona sve uzima u svoje ruke. Znači, ovo je jedan populizam autoritarnog tipa. Znači, naravna stvar, ti razni autoritarne vođe imaju od onoga što se zovu karakteristike. Imaju karakteristike i diktatora, imaju karakteristike i despota, imaju karakteristike i tirana. Zavisi o čemu se radi, znači, ali ne možete reći da je to diktatura. To je jednostavno jedan autoritarni populizam u kojem je jedan čovek na osnovu izborne volje, za koju ne možemo dovesti u pitanje sa aspekta onoga završnog čina. Može se dovesti u pitanje da li je taj izborni sistem u redu, da li je taj izborni sistem ima nekih mnogih, da kažem, rupa u sebi, odnosno nekih propusta od biračkih spiskova preko procedura koje treba da se obave, preko kontrole tih izbora i tako. To je nešto drugo. I naravno stvar da taj sistem nije uređen i da je uređen, pitanje da li bi toliko mogao jedan pojedinac na predsjedničkim izborima da dobije glasova. S druge strane, uzurpatori koji, jel tako, populistički, oni često kompletan državni aparat drže u rukama. Znate, to su sistem ucena, izgubit ćete posao i tako dalje. To vidimo kako oni to upotrebljavaju kad su u pitanju ti javni skupovi gde se stotine ili može se na stotine autobusa idu, prevoze građane u gradove u kojima bi po pravilu, ako već hoće da se pojavi na javnom prostoru, da samo izađu ti građani, pa bi onda mi videli koliko bi izašlo u Vranju, koliko bi izašlo u Zrenjaninu, koliko u Somboru. Između ostalog, mislim da bi trebalo, do te mere je upropašćen ovde politički život, da bi trebalo između ostalog doneti zakone da niko ne sme na mitinzima političkim da se pojavi iz drugih mesta, odnosno da se to zabrane. Znate, da se prosto zabrane, jer na taj način ćemo znati koliko neko u nekom mestu podržava. Naravno stvar, to jeste sada
uplitanje u kretanje, u prava, pravo kretanja ljudi. Da, malo ali je izvinite, nategnuto. Ali izvinite, mi imamo takva iskustva da eto, mora, po pravilu trebalo bi u jednom oporavku i tu doneti neku privremenu odluku, neki propis da ne može da autobusima se prevoze ljudi iz drugih mesta. Ne možete zabraniti ako neko voli Vučića da ga prate. Ne, to su tako zvani grupi, imate i rok grupe koje prate. Ne, ja govorim ovo sada iz jedne situacije takvih teških zloupotreba, da vi između ostaloga, evo, i čak... Da i na taj način sprečite. Na taj način, koliko toliko da se privremeno spreči, naravno stvar, ne smete da zabranite ako neko hoće da dođe i tako da je, neka dođe, ali nek dođe svojim privatnim automobilima, a ne autobusima. Aha, okay. Ja govorim o ovome organizovanom delu, ne govorim o ovome delu privatnog, to u privatno svak ima pravo, ali izvinite, da se dolazi autobusima, čak ne bih imao ništa protiv toga da se i neki privatni koji ima autobus pa hoće da ide i tako da. Ali da se resursi upotrebljavaju, što se plaća, to što se to neko zarađuje na tome. Eto, znači, tu neku kontrolu bi trebalo uspostaviti. Naravna stvar, ovo više govorim, možda malo izlazim iz nečega što bi inače bilo opasno kada je u pitanju, jel tako, dovođenje tog velikog prava da se ljudi kreću, kretanje roba, ljudi i kapitala, da bude slobodno i tako dalje. Međutim, eto, između ostaloga, ovde se i to zloupotrebi. Ovo sam više rekao, znači, da iz tog razloga, da znači ovde je veliki deo sudske vlasti u rukama jednostavno lično, da kažem, Vučićevim. Naravno, stvar to ide preko mehanizama zloupotreba drugih, da kažem, ovlašćenja od verovatno ministra pravde ili onih takozvanih celog tog pravosudnog sistema. Ovo ne znači da nemate autonomnih sudija, slobodnih sudija, da nemate visokih profesionalaca, ali oni se, jednostavno, oni su potisnuti, oni služe za neke procese koji su manje bitni, znači koji ne znače. Ali tamo gde su ozbiljni procesi, vidimo da se ti procesi odugovlače, vidimo razne zloupotrebe. Između ostalog, to je sad pokazalo odnos prema tužilaštvu. Znači, doveden je čovek koji niti ima nekog velikog iskustva, niti ima velikog znanja, niti je to bio neki sjajan student, i tako dalje, doveden je na da bude predsednik višeg tužilaštva. I vidite koje on zloupotrebe vrši i koje, prosto da kažem, jednu vrstu nekoga verbalnog nasilja nad tužiocima. A kad kažete da su potisnuti autonomni tužioci, je reč o autocenzuri ili o sistemskom potiskivanju? Ne, imate dve. Imate, znači, sistemski je način tako što on jednostavno te ljude, jel tako, naređuje im šta treba da rade. E sad, neki od njih imaju strah i onda oni ulaze u autocenzuru. Ali evo ovaj primer ove dve tužiteljke nad kojima je on provoduzeo im je predmete, s druge strane ponašao se vrlo, da kažem, na jedan nasilan način, jedan nasilan verbalan način, dovodio njihovo i dostojanstvo i njihovu profesionalnost u pitanje. Mi, na primjer, mi ne znamo sve šta se dešava. Znači, ako vi imate taj primer, onda vi možete da računate ko zna sve šta je rađeno. S druge strane, mi ne znamo ni kako su se zapošljavali tužioci. Da li su oni se zapošljavali preko raznih veza, partijskih veza, saradnje sa tajnim službama, zatim nepotizmom, znate, nekim porodičnim i drugim vezama ili tako da je. To bi trebalo sve preispitati. Pa između ostaloga, u budućem izboru mi bi trebali da imamo potpuno sve biografije, da imamo koje oni proseke imaju. Znate, u državnoj službi, jednoj ozbiljnoj demokratskoj državi, zapošljavaju se najbolje. Naravno, stvar, njihovo se dostojanstvo održava i da su oni pristojno plaćeni. Znate, ne smeju oni da budu poniženi materijalno i tako da je. Znači, ako vi oporavljate jedan sistem ili jedan podsistem u okviru većeg sistema, vi treba jednostavno i da to materijalno oporavite, da oni imaju neko dostojanstvo. A s druge strane, da niko ne sme da se meša u njihov posao. Naravna stvar, ako oni sami zloupotrebe posao, postoje unutrašnje kontrole, postoji uvek način da vi i nekog tužioca ili nekog sudiju koji može da bude i korumpiran od nekog pojedinca ili od neke interesne grupacije, ali to pratite. Znači, postoje
potrebne su takozvane unutrašnje kontrole, potrebna su nezavisna tela koja takođe mogu to da prate šta se dešava i onda ne sme se kazati da su sudije ili tužioci potpuno nezavisni. Nisu oni, oni su nezavisni s aspekta ako obavljaju svoj posao prema logici poziva i prema tim visokim profesionalnim standardima. Ali ako oni zloupotrebljavaju svoju funkciju kao pojedinci, naravna stvar da i to treba stalno pratiti. Znači, postoje načini u svetu, postoje primjeri kako se to prati i tako dalje, tako dalje. E sada došli smo do kategorije nedodirljivih ljudi. Jesu li to sudije kao treća grana vlasti nedodirljivi ili postoje pojedinci u društvu koji su nedodirljivi? Kumovi, prijatelji, biznismeni, nova klasa koja se stvara, koja je nedodirljiva za pravosudni sistem? Kad je u pitanju sudstvo, znači i pravosudni sistem, ne postoje nedodirljivi, ne postoje samo nezavisni. Znači, niko ne sme da bude u kategoriji nedodirljivih, jer može čovjek da poludi, znate, može da bude, na kraju krajeva može da ima neke, da kažem, i psihičke i druge probleme. Znači, ne može on da bude u tom smislu nezavisan do nedodirljivosti. Nezavisnost mu garantuje da se ne sme niko da meša u njegov profesionalni deo, kako ga on opošljava. Ali to ne znači da njegov profesionalni deo ne treba da podleže nekim unutrašnjim kontrolama u okviru samoga sudstva. Evo, pojasnit ću pitanje. Ako je sudstvo nezavisno. Ajmo da uzmemo da je sudstvo zavisno i da ljudi, odnosno narod, u čije ime se sudi, jer svaka presuda kreće u ime naroda. Ako je narod nezadovoljan ovakvim pravosudnim sistemom, dakle, kako da narod može da promeni tu granu vlasti, jer i izvršnu i parlamentarnu vlast narod bira direktno ili indirektno. Predsednika bira direktno, vlada se bira indirektno, parlament kao zakonodavna vlast bira takođe direktno. A opet, delove pravosuđa, dakle, postoji ta neka diskonekcija između naroda i tog dela vlasti, jer nema direktnog izbora, kao na primjer u Americi, gde se biraju tužioci, gde se biraju šerifi, gde se biraju sudije, a ovde se sudije postavljaju u percepciji naroda kao nedodirljivi, oni sude u naše ime, ali ako su zavisni od nekog tajkuna, mafijaša, političara, opet su za narod nedodirljivi. Oni jesu nedodirljivi ako se, jel tako, vlast zloupotreblja, odnosno ako oni koji ih biraju zloupotrebljavaju svoju funkciju. Upravo mi smo došli u jednu situaciju da preispitamo kako bi trebalo u buduće, jel tako, sudsku, odnosno pravosudnu vlast uspostavljati. Jedan od tih načina koji se pokazao kao dobar je američki način. Znači da se sudije na onome takozvanom osnovnom nivou biraju građani. Znači, izlaskom na neki referendum gde se kaže pet sudija, pet mladih ljudi, odnosno koji imaju određene kvalifikacije prema tim konkursnim uslovima, su konkurisali i građani izađu i izaberu. E sad, pa ste vidite, taj sistem omogućava jednu veliku nezavisnost u smislu oni imaju izvornu podršku. A posle, napredovanje u okviru same sudske vlasti. Jedan od načina da se to kod nas izmeni jeste taj način. Jer verovatno ovim načinom koji se pokazao da u dugom nizu promena vlasti se tu mnogo nije dešavalo. Između ostaloga, jedan od ministara u DOS-ovoj vladi je, između ostalo, kada je bila jedna reforma pravosuđa, koristio da su se sudije upisivale, iako nisu to smele, odnosno da su imale direktne kontakte sa njim, pa su onda na osnovu toga opstajali, tako da je. To je takođe jedna teška zloupotreba. Znači, ovde bi stvarno trebalo se dobro porazmisliti, napraviti kriterijume, pomoći, tražiti pomoći sveta tamo gde to jako dobro funkcioniše i uredno, da se izvrši prosto taj elementarni, ta jedna reforma koja ne bi bila potresna, nego ta reforma koja bi polako uvodila, jel tako, tu vrstu nezavisnosti i tog izvornog, da kažem, legitimiteta, da bi oni sutra mogli da održavaju svoju nezavisnost. I zato je potrebno vremena.
Naravno, stvar imate drugi način, jeste da vi u okviru postojećeg sistema ljude koji su pokazali se kao visoki profesionalci, zatim ljudi koji imaju izuzetno razvijenu svoju moralnu kulturu, koju su dokazali, da ih stavite na čelo institucija. Znači, to je drugi način. Stavite ih na čelo institucija i date im mogućnost da oni jednostavno postave ljude tamo oni gde odgovaraju. To je jedan bezbolni način i brži način. Ovaj način bi tražio ceo jedan izmenu. Mi smo se opredelili za način da struka sama određuje ko će ko biti raspoređen. Znači, ovde bi, kažem, ovde ako bi struka bila toliko, da kažem, savjesna i svesna, da poveri najboljima i proverenim ljudima koji su u karijeri, naravno sad to ne mogu neki mladi ljudi da budu, to su ljudi preko 50 godina, koji su se pokazali da su to moralne ličnosti u svakom pogledu, da su držali visoko do svoje profesije, da su izuzetni znalci svojega poziva i tako dalje. Takvi ljudi bi mogli iznutra da prosto da na neki način naprave jedan red u kojem bi tačno svak dobio svoje mesto, a tamo, ako bi se utvrdile neke teške zloupotrebe, sa materijalnim dokazima da se ide na procesuiranje. Znači, to je jedan od načina. Ja inače smatram da sutra, pošto nije samo u pitanju ova institucija, vrlo najosetljivija, verovatno, i ova grana vlasti, sudska i ceo pravosudni sistem, nego i sve naše institucije bi trebalo upravo dovođenjem tih najkvalitetnijih, najboljih, a i na neki način socijalno inteligentnih ljudi. Jer ponekad imate visokog profesionalca koji obavlja kao pojedinac odlično svoj posao, ali nema socijalnu inteligenciju, odnosno nema taj, da kažem, tu osetljivost da može da vodi dijalog, da bude, da je tolerantan, da zna dokle tolerancija može da se, koja je granica te tolerancije, da se ne uđe u štete, u zloupotrebe, u nelegalnosti i tako dalje. E, takvi su ljudi vredni zlata. Znači, ako nađete takve ljude, onda oni mogu iznutra da to srede. I mislim da u nekoj budućoj promeni vlasti, upravo ako bude neke dobre volje, oni koji budu na vlasti, da upravo pruže šansu, odnosno da stvore mehanizme ili da omoguće da ti visoki profesionalci koji su negde potisnuti, da oni preuzmu da organizuju život u tim institucijama, da bi oporavili te institucije i da bi te institucije radile samo onako kako zakon i propisi nalažu. Idemo na kratki blok reklama, onda drugi deo emisije bez ustručavanja. Bez ustručavanja. Hvala što ste sa nama i posle reklama. Emisija Bez ustručavanja na KTV televiziji. Profesor Čedomir Čupić, moj večerašnji gost. Anatomija jednog nemorala ili stvaranje nove klase, da se poslužim naslovima Milovana Đilasa. Pričamo o nedodirljivim. Dakle, o ljudima koji imaju političku zaštitu ili neke druge vrste zaštite koji su nedodirljivi, koji lupaju skupa kola, koji možda nanose teške telesne povrede pa im se odredi kućni pritvor, koji jednostavno zastarevaju u neka krivična dela i tako dalje i tako dalje. Kako se može jedno društvo osloniti i kakva je moralna tačka oslonca jednog društva kada je očigledno da jedan broj ljudi je nedodirljivi i izvan zakona? Ili da još bolje kažem, iznad zakona? Pa uvek će biti iznad zakona sve dok, posebno u društvima koja nemaju, da kažem, jednu političku kulturu, koja je demokratska politička kultura. Na kraju krajeva ovde nikada i demokratija nije zaživela u nekom dužem periodu. To su samo bili blesi demokratije. Znači, ovo je jedan život u autoritarnim poredcima, od, na primer, tih dinastičkih, apsolutističkih poredaka, kao što su bili Obrenovići i Karađorđevići, oni su se tu smenjivali, ali neprosvećeni, većinom nešto su prosvećeni bili Obrenovići od Karađorđevića, onda imate diktature, to je kralj Aleksandar je već uveo diktaturu, onda ste imali komunističku diktaturu koja je bila donekle totalitarna možda do tih 51. 52. godine, a onda je posle bila jedna obična diktatura
imate Miloševića koji zadržava jedan taj običnu diktaturu manipulativnog karaktera. Zašto? Iako je on formirao partije, ali zato što je on formirao partije, on je u stvari njih sve kontrolisao. I sada imate ove vrste populizma. Znači, kad vi vidite ti delovi nekog demokratskog razvoja ili demokratskih početaka, vidite da je to brzo nestajalo. Imate taj ustav iz 1889. godine koji je funkcionisao svega, može se reći, dve godine, već je od 1994. godine ukinut. Imate neke još bleskove demokratske, na primjer, za vreme Karađorđevića, pred Prvi svetski rat, ali samim tim čim su počeli balkanski ratovi, onda uvede se vanredno stanje, onda institucije više ne funkcionišu po demokratskim principima i tako dalje. Imali se taj jedan period od 2000. godine gde ste u stvari pokazalo da u takvoj vrsti demokratije jedna bolna činjenica su partokratije, koje u stvari počivaju takođe na autoritarnoj organizaciji unutrašnjoj. Znači, sve je to nešto što nije moglo da razvije u Srbiji jednu demokratsku političku kulturu i zato treba raditi na tome da se preko procedura polako ova zemlja demokratizuje. A šta znači prva procedura? Upravo pokazalo se da kad ljudi dođu na vlast, da oni jednostavno, čak najdemokratskim načinima i tako dalje, da oni jednog momenta smatraju da su oni od Bogom dani i da više jednostavno rade na sve moguće načine da zadrže tu svoju vlast. Mi smo čak imali i taj period Borisa Tadića, koji eto ima neke, da kažem, te demokratske karakteristike, ali imali smo jednog momenta da on traži, da hoće da bude treći put izabran za predsednika Republike. Iskoristio jednu situaciju, to je promena Ustava i tako da. E, vidite, sada da bi se to sve izbeglo, da bi se mi izlečili od tih mogućih zloupotreba, potrebno je doneti jedan Ustav u kojem će kazati ograničeni mandat. Predsednik Republike na dugi niz godina, dok se ne oporavi, ne može samo da bude 5 godina i gotovo. Ne znam da je Bog, da je sve zlato posejao i da je ne znam kako bogatstvo 5 godina, odnosno pokazati da su ljudi zamenjivi, da nema nezamenjivih, da ne umišljaju da su oni mesije, da bez njih će da propadne društvo, propašće demokratija, propašće institucije i tako dalje. Znači, to je jedan od načina, 5 godina, da premijer ne može da bude više od 2 puta, po 4, bar da je ne znam kakav sve, da kažem, posledice i tako dalje. Zatim, da se u partijama, da se donese, ako te partije hoće sutra da imaju svoju demokratsku budućnost, da, na primer, ne može da bude više predsednik od 2 puta po 2 godine, 4 godine, da, na primer, ako je obećao na izborima, pa nije uspeo, da istog momenta podnosi ostavku, i da je to jedna normalna procedura. E, to je u stvari, to su te procedure koje nas leče od ove vrste autoritarnosti koja stvara nedodirljive. Znači, smena ljudi, znači, to je ono što je... I što je još nešto važno, da se ljudi naviknu da za bilo koju javnu štetu, koja nije izazvala posledice, ali može da izazvaju posledice, da odmah podnese ostavku, evo, između ostaloga, kada se utvrdi plagijat, da istog momenta, da to je takozvani običajni obrazac u političkom životu, da se zna da tog momenta taj čovjek ne može da ostane i opstane, ili druge strane, ako on nema uvid u to, ako on nema savest, da bude smenjen. A još nešto što je jako važno, da kogod počini na račun javnog interesa štetu, da mora biti sankcionisan prema toj šteti. Od neke disciplinske kazne do krivične odgovornosti. Eto to, ako te uvedete procedure i ako se shvati da u političkom životu nema nezamenjivih, kao što i u stvarnom životu nema, svi smo mi smrtni ljudi, neće propasti univerzitet ako neki profesor ode čak i u nekim godinama kada je možda tek bi dao neke velike rezultate, odmah će se naći na njegovo mesto neki drugi. Znači, u životu ljudi nema nezamenjivih. Ima samo nezamenjivo je oni najbliži
roditelji i tako dalje, oni kad nestanu, jel tako, ne možete vi sad da zamenite. Ali to je u fizičkom smislu. U mentalnom smislu imate mnogo, u mnogim porodicama, da roditelji ili braća ili sestre ništa ne znače, jer su napravili nešto što dovodi njih u pitanje i tako dalje, i oni su zamenjivi u tom smislu. Znači, sve je u životu smenjivo i zamenjivo. E, kad se taj obrazac shvati kod ljudi, onda je sve lakše. S druge strane, vidite, vi kad imate funkciju 5 godina, vi ćete voditi računa za tu funkciju na najbolji način iskoristite, tako što ćete dati doprinos tom opštem dobru. Odnosno, ona obećanja koja su bila realna, ćete realizovati i bit ćete zapamćen. I s druge strane, da se vratite u struku. Još nešto što je jako važno za politički život, jer to je pitanje velike manipulacije. Poslanici. Pa ne može poslanik da bude pre 40. godine. Čak ja bih tu proceduru. Pa kako može neki mladi čovjek koji ništa ne zna, pazite, on možda ima ogromna znanja, ali nema iskustva. Za politički i društveni život je jako važna su iskustva. Vi možete budete genije. Saharov je sve završio u 27. godini života. Ništa posle više nije. Ali je ostavio čovečanstvu nešto što mu je omogućilo, što je razvilo fiziku, što je dobio Nobelovu nagradu i tako dalje. I to je tako. Ali u političkom i društvenom životu, pored znanja, potrebno iskustvo. Ne može, mislim, mi smo do te mere upropastili politički život, da, naročito u tom delu, da kažem, političkih institucija, da bi nekome dali neku veću platu, proglasimo ga za savjetnika. Pa zamislite savjetnik sa 26 godina. Pa to je jedna sprdnja, jedno uništavanje te institucije. Pa savjetnik može da bude čovjek od 60 godina, znači pri kraju svojega, da kažem, radnog iskustva i tako dalje, on može da savjetuje. Pa ne može. Dajte tome, ako je on stručan, da može da uradi, da zna i tako dalje, to znanje treba poštovati. Moram da iskritikujem ovaj prvi stav, ipak i mladi trebaju da imaju glas u tom parlamentu. Probleme mladih u parlamentu može da iskazuju samo mladi. Njih ne treba da bude sa 90%, ali ako smo dali limit da žena mora da bude 40%, pa bilo bi lepo, na primjer, i da bude mladih 10-15%, da se i njihov glas čuje. Ne kažem da su u pravu i da ih treba poslušati, ali ih treba saslušati. Sada vam kažem, neka mladi glasaju za one koji će njihov glas, ali ne da oni budu primjer manipulacije. A ne moramo manipulacije, neki mlad čovjek koji artikuliše potrebe mladih, treba mu dati mikrofon Narodnog parlamenta. Pa čekajte, šta vi znate o karakteru tog čovjeka koji ima 24 godine? Pa dobro. Znate, karakter se pokazuje godinama. Vi, na primjer, između ostaloga, vi možete dugo godina da budete jedan ispravan i uredan čovjek, a sa jednim, samo jednim potezom sve to uništite. Uradite nešto što je prosto suludo, što vas dovede kao čovjeka u pitanje. Dakle, da bi se karakter i da bi se moral ljudski potvrdio, moraju da prođu ogromne godine. A to što vi sad kažete, da li iskustvo, pa upravo će oni treba da daju onima ljudima koji će poštovati to njihovo iskustvo. Ne kuče. Naprimjer, ja nemam ništa protiv da mladi ljudi budu u partijama tamo vrlo angažovani, u stručnim službama. Mlade ljude zapošljavati u administraciji državnoj, na važnijim mestima. Mlade ljude stavljati za stručne saradnike u okviru ministarstava i tako dalje. Ali mlade ljude stavljati u parlament, pa čekajte, li nam iskustvo pokazalo šta ti, koje ste vi vidjeli mladoga čoveka u parlamentu, da je ikada išta nešto, neki svoj autonomni, slobodni glas. Videli ste klimoglavce. Pa evo, videli ste one mlade ljude iz sadašnje vladajuće koalicije i tako dalje. Pa šta od njih čujete? Pa čujete nešto što stvarno da čovjek se zastidi takve mladosti. Pa, i od starijih čujemo što se, zastide. Pa to nema veze godine. Nema to veze godine, ali se ovi zloupotrebljavaju. Ovi su veliki lisci, pa oni, znate, imate jednu grupu koja se odredi da može da radi šta god hoće, znate, napravite od njih razuzdane ljude, pa oni svašta govore. Ovi, najviše imate čitologa i tako dalje. Ne, ja ovo govorim iz jedne druge stvari. Da dobijemo jedan parlament u kojem nećete imati ovu viku i galamu. S druge strane, evo imate opoziciju. Pa šta je, evo, došla je u parlament? Pa šta ona, opozicija pretvara na ozbiljne teme parlament u običnu ulicu?
Pa šta znači doneti parolu i staviti u parlamentu? Pa ti izvinite, pa ne može se to. Da ne budemo stereotipni, to je uradila ova desna opozicija. Sa ono izdajnik, ne, Kosovo... Ni leva, ni desna. Pazite, jedna kultura u parlamentu treba da... U parlamentu se ne smeju se upotrebljavati te, da kažem, emocionalne reči koje izazivaju emocionalne reakcije, teške. To ostavite za emocije. Ne možete u parlamentu kažete lopov, lažov i da. Pa to se čak i u pristojnim kafanama to neće. Vi možete da kažete istu jednu reč, koja isto to znači. Vi govorite, gospodine, neistinu. Vi, gospodine, za lopova kažete, vi se bavite zloupotreba, nelegalnim radnjama i tako dalje. To su reči koje, znate, ove reči lopov, one su kao barut. Vi sad, samo sa tom reči stvari potpalite i onda napravite strast. I onda šta napravite od parlamenta? Napravite neku kafanu najlošije. Pa parlament, između ostalo, treba da bude institucija. To je, znate, to je svetilište, svetilište političkog života. To je, tu se donose vodu, zakoni. Da vam dam vodu na vodenicu, opljačkali ste begove, je bila rečenica zbog čega je Puniša Račić pucao na hrvatske predstavnike. Teo je da kaže, vi ste lopovi, ovi Hrvati su teli da kažu, vi ste lopovi, ovi je pucao na njih. Pa prvo to, to su zapaljive reči. Znači, vi treba da napravite jedan unutrašnji, jel tako, protokol u kojem se kaže, ja sam inače bio sa jednoj grupi koja je organizovao OEPS ovde, da se napravi jedan poslovnik, odnosno to je bio u stvari etički kodeks ponašanja, etički kodeks poslanika. Ja sam predlagao da se nekih 300 ili nešto reči koje ne smeju se upotrebiti u parlamentu. Za njih ne novčano odgovarate, nego ne možete 5 zasedanja da prisustvujete. I ne možete novac da dobijate za tih 5 zasedanja. Znači, nema plata. Da bi parlament bio prazan i bilo bi čutolozi svi, ne bi znali šta da kažu. Pa čekajte, izvinite, ako ste, pa onda narod će da vidi da ste čutolozi. Pa će vas kazniti na izborima. Vi treba da govorite ozbiljno, odgovorno. Sve se može reći, i sve se može označiti, ali da to bude pristojno. To je kultura, znate. To je pitanje kulture. A posebno, pazite, ja čak tu ne govorim o tim velikim državama, znate, njima su ogromni interesi i tako dalje. Neka odu naši poslanici u norveški parlament. Ja sam bio u Oslo. Pa znate vi kako se opozicija obraća, na primjer, vlast? Gledao sam ministarke financija. Vrlo oštre zamerke. Kaže, gospodjo, vi ovo što govorite izazvaće te posledice. Ovaj podatak koji ste izrekli, on je neistinit. Evo, ja ću vam kazati taj i taj podatak. Sve se kaže, ali se ništa ne upotrebi zapaljivo, niti se na neki način dovodi dostojanstvo te ličnosti, niti se ove revolverske, ove, da kažem, barutne šibice od reči. Jedna olakšavajuća okolnost, ipak je na stolu bilo Kosovo, a to je iracionalna tema, emotivna tema, nije bio... Pa znate šta, ako vi najtežu temu pretvarate u iracionalnu temu, pa vi nikad nećete doći do racionalne rešenja. Pa i nećemo. I šta ćete onda da radite? Vrtimo se u krug. I onda ćete imati u parlamentu stalno kosovsku situaciju. Znači, pazite, nije Kosovo na Kosovu, Kosovo je u Beogradu. Nered, haos i tako dalje. Ovde je. Ja sam to davno govorio, još sam govorio još onih 80. godina, kao asistent sam govorio, sećam se na nekim skupovima, manjim, užim grupama. Pa ovde je nered. Kaže, ruše se groblja na Kosovu, pa to stvarno bezumni ljudi rade. Nezavisno, da li Albanci i Srbi, to su bezumnici. Pa u istom Beogradu jevrejsko groblje, evo, skoro je bilo obeleženo sa onim nacističkim znacima. U sred Beograda. Ljudi koji su uništeni, ti Jevreji u Beogradu koji su bili vredni ljudi, uništeni su. I groblja ne možemo da sačuvamo. Pa i šta je, ne može da se pronađe, ko je to uradio? Pa ako ne možeš da pronađeš, onda stavi, evo to sam skoro u jednoj emisiji rekao, stavi 4 stražara ili celu jednu jedinicu stavi i čuva 24 sata, osvetli kamere, sve i tako dalje. Pa pokaži primjer da to više nikad ne sme niko da uradi. A ako to uradi, zatvorske teške kazne. Pa da vidite vi, pa ne možete vi, kako ćete vi da podignete kapacitet kad to dozvoljavate u sred Beograda, a onda kažete ruše oni tamo. Pa ruše je zato što niste, pokažite primjerom da je to zaštićeno.
Pokažite primjerom bilo kojega pripadnika neke druge, da kažem, etničke grupe i tako, da je potpuno zaštićen, da ima jednaka prava, da ga ne dirate i tako dalje, da ne obeležavate ga i tako dalje. Znate, o tome se radi. Znači, to onda vi možete da kažete svetu nešto. On kaže, šta? Pa ovde se ruše bez ikakvih zakonskih osnova i tako da i to se ne kažnjava. Pa to je haos. Prema tome, ako bi se tako išlo logikom, tamo je neka iracionalna tema, na iracionalnu temu ćemo iracionalno, pa onda vi nemate parlament, onda ste vi napravili od toga ulicu. Pa možda je neko išao namerno da se napravi ulica. Pa čekajte, izvinite, ako imate neku kulturu, vi ćete da saslušate, nećete dati prilog. Jeste videli vi onu gužvu u kojoj čak Vučić izgleda kao čovjek koji između ostalog ga opominje i kako, eto kako se ponaša. Pa ne smeju to da rade. Pazite, mnoge od tih ljudi ja znam. Lično. Pa nije to. Pa nek ovi rade, nek non stop, nek svaki čovjek ostane u okviru pristojnosti. Pa koliko god doživeo raznoraznih čuda, nek se onda pokaže ova druga strana. A ne na nepristojnost da vi odgovorite nepristojnošću. Pa šta ste onda? Na nasilje odgovorite nasiljem. I šta? Uvedete beskrajno nasilje. Pa nije to. Znate, neko treba da pokaže kako se nešto na jedan normalan ljudski način odvija. A ova druga strana nek se pokaže sa svojim nasilničkim načinima, sa svojim prostaklukom. Pazite, nije to primitivizam. Primitivan čovjek je čovjek koji ne zna. A možda bude jako dobar i tako da je. Nego prostak. To su prostaci. Nama su prostaci ušli u najvažnije institucije ove države. E, tu je problem. Borba protiv prostakluka ne može se na prostački način. Jeste da to dug put, ali treba da se odvoji, da se kaže neću, ja na prostačko neću da odgovaram. A jesu li, kad već govorimo o nedodirljivim ljudima, prostaci nedodirljivi, ali i Balašević se pita ima li načina za odbranu od prostačina? Pa ima tako što se jednostavno, da kažem, borite na jedan kulturan način. Kad vidite budalu, nećete ići na njega da vas udari, nego ćete ga mimo ići. Znači, treba ljudi da nalaze načine kako da se od toga, pa da se jednostavno to, da taj prostakluk, pa ste, na kraju kraja, nek prostaci sami se među sebe obračunaju. Jer ne mogu oni da izdrže dugo. Miloševićeva vlast, ona je iznutra propadala. Znate zbog čega? Zato do te mere su postali nezajažljivi, da su u početku uzimali, jel tako, te dobiti i ta čuda lopatama, onda su počeli bagerima, onda su od bagera nastradali. Znate, znači, prosto nemate na druge. Zašto ćete vi, na kraju kraja, pustite i zašto idete po njihovim kafanama? Zašto idete po njihovim splavovima? Pa povucite se, građani. Nemojte sa prostacima. Ako idete tamo i izazivate ih, nek se oni sami među sebe obračunavaju. O tome se radi. Mislim, kad nemamo institucije, kad nemamo normalnost da nas institucije brane. Znači, povucite. Ostanite kućama. Nađite druge načine druženja između sebe. Pa možda da prijatelji mogu uvek da se nađu u nekome stančiću, u nekome seoskom prostoru, nađu se pristojni ljudi, pristojni i tako da je. Što vi morate da idete po tim čudovištima? Na kraju krajeva, pristojan sve, nek se povuče, pa nek se oni među sebe znamo. Da li to znači da vi nikada ne biste gostovali na Pinku? Nikada. Na Happy-u? Nikada. Znači, bez obzira koliko ste vi pristojni i da možete da emanirate tu pristojnost i kroz nacionalnu frekvenciju, ipak u studio nepristojnosti vama nije mesto. Nikada, nikada pristojnost. Ja sam zamerao mojim, da kažem, kolegama. Bile su na Pinku neke, ja nisam gledao tu televiziju, ja sam došao pod udar zato što sam rekao da se sruši, ja sam zbog druge stvari, zato što je nelegalno podignuta ta građevina. Ja sam rekao, kažem, što se tiče Pinka, on je imao dve neke emisije, jedna se zvala Zamka, druga Arena. Kažem, pa izvinite, oni su tačno za... Zamka je za životinje. Zamislite, ljudi dođu u emisiju koja se zove Zamka. I onda oni, jednostavno, pristojni ljudi tamo po životinje. Ili dođu u arenu. Arena je za gladijatore.
Pazite, oni čak su tačno nazivi, tako da je. Pa izvinite, izdržite. Pa nema, pazite, ne to. Nema televizije i nema medija kad bih znao da se, da se nalazi tu ovaj nepristojnost da bih ja došao. Pa ne moram da bude. Zašto bih bio u mediji? Pa možemo mi da živimo u nekim okruženjima nekih ljudskih ostrva. Kada je nevreme, kada su bure, kada tako da. A ne da dajemo prilog toj buri. Pa da onda i mi postajemo prostaci. Sa druge strane, to je i vaša nacionalna frekvencija. To je nacionalna frekvencija i pristojnih ljudi. I vaša je to televizija, pa, ako nije, ćemo ne, sa nekog... Ne, ona je formalno naša, ali ona je zloupotrebljena. A dobro, jeste, ali kada biste se vi pojavili tamo, da li biste dali legitimitet tom prostakluku ili biste narodu pokazali da je moguće i drugačije? Ne, pa bi ona i rekao, ne. Pa vidite kako se ovaj profesor Čukić lepo ponaša, zašto se ne ponaša i ovaj drugi gost? Iskustvo je pokazalo, kad odete sa prostacima, postanete prostak. Odnosno, ili postajete ovaj, da vas sažaljevaju. Sećam se iz početka stranačja. Dvojice učesnika među desetak političke partije. I sad tu jedan prostak, a drugi uredan čovek, čak imao je ovu leptir, kravatu, mašnu, leptir mašnu. Znate kako je ovaj prostak, pošto hteo je da napravi od toga sve sprednju. I on ovako kaže, ovaj sa ovom poprečnom kravatom. I znate šta je ispalo? Ispalo je da kod običnih ljudi oni su se nasmejali. Znači, zaboravili su sav sadržaj temi, sve što je taj čovjek govorio. Pa ne možete sa prostakom, nikada ne možete izaći. Ovaj. Jer vi možete sad da uđete tamo gde je prašina i uđete u prašinu i sad ovaj, uđete onako čist i da ćete, pa ponećete deo te prašine. Prema tome ne može. Pa vas, to je iskustvo na hiljade načina, istorijski i drugi primjer. Ne možete u prostakliku, ne možete da ulazite. Sa ovaj čist. Tu ćete vi biti okaljani i čak ćete u stvari biti poniženi. I sami ćete osjetiti samo poniženje. Da, pa ponekad treba istrpeti. Pa na kraju, kako je hrišćanstvo nastalo? Nastalo je na velikoj trpeljivosti. Trpeli su. I bili u katakombama. I bili u katakombama. E, prema da. Tome... Kažu evo, tebe stručnici da se TV debata vodi na nivo onog koji je najnižeg kvaliteta. Dakle, da onaj gost najniže kvaliteta vidite, diktira nivo rasprave. Da, vidite ovaj dijalog. Ljudi ne znaju šta je dijalog. Nije sve dijalog. Nije svaki razgovor dijalog. Dijalog ima svoja pravila. Prvo pravilo je ravnopravnost. Znači, da svi učesnici se osjećaju ravnopravno i da im se priznaju. Drugo je poštovanje, da se poštuje njihova ličnost. Treće je da slušate, da budete, da ne upadate u tako. Četvrto je da nijednim gestom ne pokažete omalovažavanje onoga s kojim se radi. Vi možete gestom da napravite haos u razgovoru jednom, znate ono, namignete nekome, ovaj oseti se povređen i tako dalje. I naravna stvar, ono što je najvažnije, to je bolji argument. Znači, ja iznosim svoje stavove, drugi iznosi svoje stavove, na stavove jedni drugima osporavamo, ja iznesem stav, on kaže neki stav koji to ospori i tako dalje. Kad dođe neko i kaže jedan stav na koji niko ne može da da nikakvu primedbu, onda je to bolji argument. I tako se razgovor završava. A sad da vam kažem, ako su sagovornici neravnopravni prema obrazovanju, ali poštuju ove sve, onda se vi koji ste obrazovani spustite na nivo ne prostakluka, ne neobrazovanja, nego na nivo razumevanja. Da čoveku objasnite i da ga polako podižete. Da budete strpljivi. Naprimjer, ja sad evo na ovim televizijskim emisijama i tako da, ja sad čujem jedan takođe nešto što stvarno zapanjim se. Znate, kaže narativ. Pazite, narativ. Neko je to negde u svetu spomenuo i sad je damuta narativ. I sad onaj srpski čovjek koji se bavi na selu tvojim poslom, on sad zna šta je narativ. A narativ nije ništa drugo nego jedna latinska reč koja u našem značenju znači pripovedanje. Ali ovde se narativ odnosi na pouku, poruku. Mesto kaže poruka je ta. Pa onda papers,
Mesto papir, da kažem. Zamislite vi, pa onda diskurs. Pazite, ali izvinite. Imamo i mi reč. Imamo naracija, ali da. Naracija je vezana, znate zašta? Za većinom na sahranama imate, znate, u tim dinarskim. To, na primjer, ne znaju ovi Moravci ili neki drugi. Ali upotrebite reči naše na mediji. Ovo vam govorim da čovjek koliko god u unutrašnjem razgovoru u svojoj, da kažem, profesiji može ovo da upotreblja. Diskurs. I sad, onaj seljak, kao što, na primjer, sećam se posle 2000. godine, glavna dve reči su bile transparentnost i tranzicija. Tranzicija. Pa kad ja kažu, kaže tranzicija, onaj seljak vjerojatno odmah dobije proliv. A kad kaže transparentnost, izgubi vazduh. Mislim da kaže promjena i javno. Pa izvinite, pazite, nisam ja za varvarizam kad je upotreb, ne možete sad frižider da menjate, ona je tamo smislio i ljudi su navikli, znaju šta je frižider i tako, možete sad da vi njega, sad hoćete da ga posrbite. Evo, Sovjeti su imali glasnost i perestrojka, javnost i prestrojavnost. Pa naravno stvar, a mi im lepo imamo javno i promjena. Znate, ali znate po čega, to je da prostotu, znate, da je opčinite i onda da dajete sebe važnost. Pa ja bih to, znate po čega ovo govorim? Ovo imam pravo da govorim. Ja sam bio dugo godina, predavao sam medijsku etiku, uveo sam medijsku etiku na Beogradskom univerzitetu, nije pre toga bilo, ali to je bilo potrebno zato što je to 2008. godine u toj promeni koja je nastala na fakultetu reformi, znači predavao sam to, bio sam i neki skoro dva mandata sam bio šef odelenja za novinarstvo i komunikologiju. Znači, govorim tamo gde se oni školuju. Ja sam mojim studentima govorim, u javnom prostoru upotrebljajte one reči koje su razumljive za svakog čoveka. Ako to ne možete, onda vi nemojte se pojavljivati u javnosti. Ostanite u zatvorenim krugovima. A nemojte ljudima da oni ne znaju šta je to i sad vi izgledate učen čovek, vi sad gledate da ste ovako učeni i tako dalje, zato što je to neko upotrebio, došlo ovde i onda svi to kao neku mantru, znate, i sad svi ste to služe i tako dalje, a obični ljudi to ne znaju. Znači, kad vi gostujete u javnim sredstvima, znači, gde je dostupno svakome, vi treba da upotrebljavate onaj jezik kojim ćete to što, jel tako, hoćete da kažete, da ti ljudi to razumeju. Notirao sam ili sam zapisao. Eto, ja upadam vrlo često u te zamke. Idemo na reklame, pa se brzo vraćamo u studiju. Bez ustručavanja. Hvala što ste sa nama i posle reklame. Emisija Bez ustručavanja. Moj večerašnji gost, profesor Čedomir Čupić. Interesantan sam znati vašu, dakle, želim da čujem vašu ocenu ovog društvenog sistema ili načina vladanja Aleksandra Vučića. Rekli ste da je to jedan populistički autokrata. E sad, ono što mene interesuje, mnoge autokrate su imale i saradnike po kojima su se prepoznavali. Dakle, neke autonomne ličnosti. Tito je imao, ne znam, Koču Popovića, ranije Đilasa, da kažemo, Bakarića, Kardelja, ne znam, i čak i Hitler je imao, da kažemo, Geringa, Himmlera, Bormana, Stalin je isto imao, Beriju, ranije Trockog i tako dalje. Ovaj naš nema nijednu autonomnu ličnost koja ne bi bila njegova konkurencija, barem da je delegirao deo svoje moći na neku političko autonomnu ličnost. Moguće da postoje ekonomske autonomne ličnosti sa kojima pravi neke dilove, ali političko autonomnu ličnost ja kod njega ne vidim. I Milošević je imao, ne znam, Borislava Jovića, imao je različite ljude, Milorada Vučelića, Baki Anđelkovića, da ne govorimo tu Gorana Matkovića i tako dalje, da ne govorimo o DOS-u. Ovaj nema. Da li i to nešto govori o karakteru vladavine ili sam možda ja zalutao? On jednostavno nema poverenje u svoje saradnike. I on njih jednostavno drži kao sluge, kao svoj servis, onako tehnički drže. Znači, jedne drže kao sluge, druge kao servis, treće ucenjuje, zato što im omogućava određene stvari. I onda jednostavno čak
toliko ima nepoverenje da on jedne na druge, znate, šalje. Sećate se sa Zoranom Mihajlović, na primjer, tamo je njegovi bliži saradnici sve najgore o njoj kažu. Sećate se sve šta je se dešavalo na skupštinskim zasedanjima, što je bilo jedan takođe varvarizam, jedna grubost i tako da. Iako ja o toj ličnosti nikako nemam dobro mišljenje. Znate, to je i ona jedan preletač, bila je u G17, znači upotrebljiva za sve. Ali on sistemom tako što jedne na druge. S druge strane, pazite, pored toliko svojih bližih saradnika iz raznog perioda, znači iz perioda dok je bio u radikalima i kasnije sad u ovoj novoj radikalskoj, da kažem, odori, Srpskoj naprednoj stranci, on ni jednome od tih saradnika nije ponudio da bude premijer. Doveo je potpuno nepoznatu ličnost koju ne znam da li je on pre toga uopšte i poznavao. Naprimjer, pre 2014. ili ne znam kad je doveo. Nije, pretpostavljam da je nije. Ja sam čuo da je čak tamo 2000. godine i tih perioda kad sam bio na nekim tim seminarima, radim se tiva, neko mi je rekao da je i ona dolazila na te seminar. Znači da je bila jedna od tih polaznika i tako da je. Došla je negde se školovala. Znači, on je doveo jednu ličnost s kojom u stvari on njih sve ponizio. Ponizio ih je u tome smislu što jednostavno oni koji su mu bili tu bliski, koji su sa njim, koji su, da kažem, te neke partijske bitke vodili i tako da je, nije ih udostojio da mogu da budu, nego je doveo prvo ne člana partije. Ona je bila, ona je sad član partije. Ona je sad čak ona u posljednje vreme njega imitira, znate, odnosno gleda da sve kako on govori, tako i ona govori. Znači, ko neki papagaj. E, znači, on jednostavno nema uopšte u te ljude nikakvo poverenje. I to je jedna tehnologija vlasti, on ima te marketinške stručnjake i agencije i on to samo meri. Tako da, to je u stvari pitanje njegovo lično. Znači, on je to prosto kao ličnost. Nema nikakav, on smatra da su ti svi ljudi verovatno prevrtivi, da su opasni, da bi u određenom trenutku mogao da bude doveden i verovatno one najopasnije drži preko ucena. To je sad moja pretpostavka, ja ne mogu, nemam podatke, ali gledajući kako ko dobija poslove i kako se on koga odriče i kad se odriče, naprimjer, on se teško odriče od njih. Verovatno teško se odriče od onih koji su u zajedničkoj uceni. Jer imate, znate, ucena može da bude dvostruka, može da bude jednostruka, ja vas ucenjujem zato što sve znam vaše slabosti, ali može da bude i dvostruka, znam i ja tvoje slabosti. I onda ne sme da ga pusti jer može eventualno da progovori. Kao, na primjer, Nebojša Stefanović. Ali znate kroz šta je Nebojša morao da prođe? Znate, on ga je držao za ministra. U dva navrata ga je držao za ministra, a teške napade su dolazili upravo iz njegove stranke, iz najbližeg okruženja. To znači morao jedan dugi period da prođe i onda ga je tek sklonio, ali drži ga i dalje, verovatno, u rukama da ne sme ovaj ništa da kaže. To je tačno, postoji krug ljudi koji je obnašao visoke funkcije. Nebojša Stefanović je bio predsednik Skupštine, pa ministar policije, pa ministar odbrane. Dakle, ovo je prvi mandat gde on nije ministar. Čak i Zorana Mihajlović isto sudbina. On je proverio i odnosno umrtvio ih je do te mere da on može svaki čas da možda uradi nešto što on jedino zna, a i oni znaju, i onda ćute. Je li to vaš odgovor na moje sledeće pitanje, a to je da je ovo sistem bez disidenata? Dakle, vi ste imali disidente i pod Josipom Brozom, imali ste disidente i kod Miloševića. A ovde imate retku situaciju da je neko otpao iz SNS-a i da je sada pravi disident. Znate gde imate disidente? Disidenti su ljudi koji imaju uverenja i ubeđenja. Uverenje je s aspekta jedne religijske, da kažemo, odanosti, a ubeđenja ideološke. Ovo su sada, ova vladavina je u stvari bez ideologije. Ovo je ogoljeni i goli pragmatizam. I u golom pragmatizmu nemate disidenata. Imate samo onih koji imaju veće dobiti i manje dobiti. Znači, to je gola pragmatika, ogoljeni pragmatizam. Ko će više dobiti i čak ako se desi neki, je li tako, slučaj, onda je on faktički vezan samo za interes. Znači, tu nema ideologije. I disidenti su, to su ljudi koji imaju ubeđenja.
I onda on zbog svojeg ubeđenja je u stanju da žrtvuje i svoju funkciju i svoj život. Pa uzmite Đilasa, prvog disidenta, komunističko može se reći, prvi disident komunistički na celoj planeti. Jer je, zašto? Zato što je on je zbog svojega ubeđenja, zbog svoje ideologije, otišao i odležao 13 godina. Imali ste Trockoga, ali on je napustio Sovjetski savez. A ovaj je izdržao, jer je robovao, iz dva puta je bio na robiji, znate. E, to je čovjek iz ubeđenja. Znači, on je za svoju ideju žrtvovao svoj život. Nikakve nije imao koristi. Pa čak između ostaloga, to je čovjek, vjerojatno, najusamljeniji čovjek u ovome komunističkom svetu. Kad god se, on nije imao prijatelje. Retki ljudi su se usuđivali da ga posete. Evo, imate sad njegove dnevnik. Pa onda čak toliko je, na primjer, neoprezan kad je, između ostaloga, promenio se, je li tako, kad je došao Milošević na vlast, onda je na neki način on bio dostupan. I onda gledam u njegovom dnevniku sve kakva čudovišta se nalaze kod njega. A on ne zna ko su ti ljudi, on ih hvali. A sve su goli i raznorazni, da kažem, ljudi koji su bili verovatno saradnici raznih službi i tako da. Ja sam zapanjen s kime se on sve susreće. Da, i Dobrica Ćosić i Matija Bečković. Pa se, od jedan puta se oni svi tu se sjatili oko njega, jer zašto? Sad je on postao popularan, svetski, jer pa se on je planetarni čovjek. Njegova Nova klasa je jedna od knjiga koja spada na tim raznim listama, čak na nekoj listi se nalazi među 20 najznačajnijih knjiga i po tiražu i po značaju u 20. veku. Ona kad se pojavila 57. godine, Kinezi su je preveli za poverljive svoje ljude, preveli su je u 100.000 primjeraka. Znači 100.000 poverljivih ljudi imao je Novu klasu jer je smatralo se da se vidi da slučajno ne upadnu to, jer to je značajno i tako dalje. Sećam se Kolakovski, na primjer, 67. godine je na jednom, vodi ga Adam Šaf, koji je bio rektor, ali je bio i član Politbirova Centralnog komiteta radničke partije, to je stvari kao komunistička partija Poljske, vodi ga u Moskvu na jedan dogovor, jer i svake od zemalja Varšavskog ugovora, odnosno tog istočnog bloka, dolaze po dvojica tih takozvanih najvećih teorijskih autoriteta. I sada Kolakovskog vodi Adam Šaf. I sad oni posećuju, tamo se razgovori se vode i na jednom od tih skupova, jedan, mislim da je bio član Politbiroa, koji nije ni znao da je tu Kolakovski, odnosno, verovatno to je bilo poverenje, ovaj je doveo, je između ostalog rekao, kaže, pazite, komunistički svet se nalazi u velikim izazovima. Imaju tri opasna disidenta koja ruše komunizam. Kaže, jedan je Milovan Đilas na prvom mestu, u to vreme u zatvoru. Drugi je Imre Nađ, on je već ubijen, a treći je Leše Kolakovski. Kaže, ja kad sam čuo, ja sam samo, kaže, okrenuo se prema Šafu, Šaf ništa, kaže, i tako dalje. I kaže, potpuni, kaže, niko ništa ne govori. Dolazimo u Varšavu i kaže, prvi put Šaf uvek, kaže, njega šofer odveze do stana, pa onda mene vozi. Ovoga puta on šoferu kaže, druga Kolakovskog, pa ćete onda mene. Ja, kaže, odlazim, ništa, kaže, nijedne reči, on nikakvog razgovora sa mnom nema. Šaf je veliki autoritet, veliki profesor logike i tako dalje, ali i veliki dogmata komunistički i tako dalje. Mislim, to su sve obrazovani ljudi. I, naravno, sutradan dobija rešenje o otkazu na Univerzitetu Varšavskom. Vidite, ovo sam sad htio prosto da vam kažem kakva je razlika između ovih golih pragmatista koji samo gledaju šta će ko dobiti, koliko će ko dobiti, koji nikakve ideologije nemaju i ljudi koji žive taj život svoj za ideju. E, oni ulaze u stradanja velika, u velike izazove, oni svoj život stavljaju na kocku, svoje porodice, oni proživljavaju užase. Mnogi su, jel tako, nisu ni dospeli da bude disidenti u Sovjetskom savezu, su likvidirani.
na čin su ukazali, iskazali neku sumnju, oni su likvidirani, pa nisu mogli da budu disidenti, mora držati. Posle imali smo Mihajla Mihajlova ovde, znate, to je neki drugi disident, ali Milovan Đilas je planetarni disident. Napisao je susreti sa Staljinom, ali je pred smrt Tita napisao i razgovori sa Titom, ili susreti sa Titom. I tu, iako Tita kritikuje, imao je jednu toplu notu prema tom svom, hajde kažemo, ne mogu da kažem neprijatelju, ipak ga je voleo. Znate, disidenti su u stvari kritičari, koji u stvari hoće da poprave ideju. Nisu neprijatelji. Znači, Đilas je hteo da popravi, hteo je da izvrši liberalizaciju, jednu demokratizaciju partijskog života i tako da, i to je uspeo na kongresu 52. godine, ali se taj kongres završio njegovo 53. godine kad su njega izbacili. Njegova inicijativa da se Savez komunista stvori, a i samoupravljanje sa Mošom Pijadom također. Sve je, on je krenuo u jednu liberalizaciju, da ide komunistička partija, da ide prema socijaldemokratskoj varijanti komunističke partije, međutim, Broz je video da je to u stvari faktički opasno po njegov lični autoritet i to je brzo razrešio. I sada, vidite, i sad mislim ovo da prosto završimo. Znači, takvi ljudi oni imaju, prvo, to su ljudi koji imaju jako razvijeno kritičko mišljenje. I sad, Josip Broz je složena ličnost. Znači, ima nekih trenutaka za koje Đilas smatra da su bili i da je on na neki način doprineo nečemu. Kao što s druge strane je smatrao da je on ušao u kult ličnosti, da je sve odstranio, da je sve počeo da podređuje, da potpuno uzimao sve u svoje ruke i da postaje jedan faktički komunistički diktator, znate. Prema tome, nisu, eto, to je razlika čoveka koji kritički misli u okviru svoje ideje. On jednostavno prosuđuje i u prosuđivanju kaže ovo je dobro, ovo je loše, ovo je to, više je lošega nego dobroga. E sad, kad on kaže dobro, onda ovi odmah kažu, pa on je sad ipak, vidiš, ne može da se od Tita odvoji i tako dalje. Ali ono što je rekao, mnogo teže da je Tito stvara novu klasu, da stvara ponizne kadrove, da uništava na neki način te prvobitne namere kako bi institucije trebale da funkcionišu, da generali postaju ponizni, da generali se bave njegovim pudicama, videli ste pri kraju života, pa to je stvarno ponižavajuće. Ajmo paralelu sa ovim današnjim vlastodržcima. Milovan Đilas je naravno proveo i rat zajedno sa Josipom Brozom, to je jedna epizoda. On je bio u jednoj velikoj ideji koja se zvala antifašizam i antinacizam. Pa se to je... Uzvišena ideja. Ta ideja je spojila i zapadni kapitalizam i najdemokratskije zemlje sveta, a s druge strane i komunističke zemlje sveta i komuniste. Stao je uz Tita i kada je Staljinu rekao ne i krenuo u tu reformu Jugoslavije, ok, ali postoje ljudi koji su uz Vučića bili 2008. godine, kada se on odvojio od Šešelja, krenuo u borbu protiv demokrata i tako dalje i tako dalje. Onda su krenuli da menjaju Srbiju, krenuli su da taj neki rat sa finansijskom krizom i tako dalje i tako dalje. Da sad ne pravimo te nategnute paralele. Kako će sada ti ljudi koji su to vreme proveli uz Vučića, ajde, žmurili na primere korupcije i na sve ostale stvari, kako će sada ti ljudi gledati iz tog miljea radikalskog, gledati na njegovo pregovaranje oko Kosova i na ovaj ćorsokak gde ga istorija, odnosno gde ga vreme tera? Da ih ne drži ucenjene, oni bi mu prvi bili oni koji presuđuju o njemu, ali oni su ucenjeni, oni ne mogu ni jednu reč da kažu. Pa uzmite Tomislava Nikolića. Se sećate kada je ta partija formirana? Vučić prva dva meseca nije hteo da se pridruži. Naravno, se sećam, rekao je da će da ide da radi kod brata. Da. A onda se pridružio. Onda ste videli kako je sa njim se obračunao. Tako da je. Ali drži ga u rukama. Može da mu sruši ovo, može da mu ovo. Pa na kraju krajeva on drži čoveka u državnoj zgradi. Na Dedinju, sad ne znam da li je možda će i legalizovati tu zgradu i tako da je. Prema tome, pazite, u golom pragmatizmu nemate vi te ličnosti koje su u stanju da krenu protiv njega. Mislite da je osjećaj odgovornosti da će oni biti deo vlasti koja će staviti potpis na dokument da Srbija prihvata nezavisnost Kosova, da to njih ne dotiče ako
žive ako u nekoj vrsti konformizma. Mi prvo ne znamo sve šta je, koji su sve koraci sledeći i kako će ti koraci ići. To ne znamo jer jednostavno to je pitanje, vidimo da Zapad je, da kažem, raspoložen. Znate, to su moćne sile i moćni ljudi. Ne možete vi njima da kažete, sad kažete kako ovaj, i sad izjavljuje, odlično su obavljeni pregovori u Ohridu, sve završeno. Neko kaže da kako Vučić drži svoje ljude pod ucenom, tako Zapad drži Vučića pod ucenom. To ćemo, pazite, to je stvar istorije. Mi ovde sada govorimo samo o vladavini. Znači, ovo je vladavina jednog autoritarnog populizma, jer se, vidite kako se, pa vidite, oni kad najteže te probleme koje su vezane za međunarodnu zajednicu i za mnogo moćnije sile i mnogo moćnije imperije, on jednostavno odmah prekrije, kaže nekoliko rečenica, neće on nikad ništa priznati i tako dalje, a onda pokaže, evo, sad ćete penzioneri dobiti ovoliko, ovi će dobiti ovoliko, pa onda one, videli ste onu kinesku tablu, kod njega dobro funkcioniše, a vidite, kod ovoga njegovoga podpredsednika nešto otkazuje. Videli ste na nivou grada otkazuje. Šapiću nešto tehnologija ne ide. A njegova ne otkazuje, ste videli? Pa to, mislim, to smo videli. Prema tome, vrlo mi malo tu imamo uvida, to je stvar moćnika i s druge strane, Srbija nikad da ne prizna Kosovo. Kosovo će ući u jedne nacije samo ako Savet bezbednosti odluči. Čak, na primjer, Srbija može da prizna Kosovo, ali ono ništa to priznanje neće značiti, jer priznanje je ulazak u svetsku zajednicu, a to se ulazi preko jednih nacija. Do sada su bila ta tri procesa tih takozvanih svetskih priznanja. Jedan je bio u Evropi, to je Berlinski kongres, kada je i Srbija i Crna Gora i mnoge ta države prihvaćene, to je prvi. To je bio Versajski ugovor, kada su i tako dalje, i onda ste imali 45. ujedne nacije. Znači, to su, ujedne nacije će ući onoga kada pet članica Saveta bezbednosti bude prihvatilo to. Znači, mi ne moramo nikad to da prihvatimo. Ili se ne protivi. Nijedna ne uloži. Ne, znači, onaj ko predloži, ako četiri su uzdržana, oni će ući. Znači, vi morate biti protiv. Odnosno, ovde ljudi prosto greše. Ujedinjene nacije nije organizacija pravednika, nego pobednika. Da je organizacija pravednika, onda bi svaka zemlja imala ravnopravan uticaj u okviru tih ujedinjenih nacija. Odnosno, svaka bi imala pravo veta. Međutim, ne, ima samo one četiri pobednice i Francuzima su to dali da bi u glasanju, kad imate, to su u stvari faktički Sovjetski savez je predložio Francuze, jer Francuzi su bili u ratu zarobljeni. Znači, Francuska je bila jednostavno pokorena. Zvanično je kapitulirala, jako De Gaulle je nastavio da se... Imali ste, znači, Sjedinjene Američke Države, Sovjetski savez, Veliku Britaniju i Čang Kaj-šeku u Kinu. Tek su posle kasnije korigovali i dali 73. Narodnoj Republici Kine. Znači, te zemlje imaju pravo veta na najrazumniju, na primjer, najrazumniju stvar, on stavi veto i gotovo, ne može da prođe. Znači, to je pitanje, kad je u pitanju Kosovo, to je jedna velika tragedija koja se desila Srbiji sa jednom nerazumnom i nerealnom politikom. Ti si izgubio tu teritoriju onoga momenta kad si napustio sve državne ingerencije, a posebno vezano za vojsku, policiju, to je ono što je takozvana bezbednosna organizacija na tom Kosovu, ti su ovaj moment izgubio. Ta teritorija je pripala Ujedinjenim nacijama. To što su Ujedinjene nacije poverile Euleksu da izvršava te poslove Ujedinjenih nacija, to je njihova stvar. Ništa tu nismo mi mogli da na to utičemo. E sad, verovatno te velike sile iz svojih kalkulacija bi mnogo im bi bilo značajno bilo da Srbija to prizna, jer zato što zbog nekih drugih takođe nerazrešenih situacija u svetu, to bi bilo njima dobar primer, kaže, pa nije to, evo Srbije, to, mi smo to, nismo, oni su sami. Ali i zbog toga nije trebalo se uopšte petljati oko Kosova, nego je trebalo, po mojem mišljenju, da se ti Srbi na Kosovu koji su ostali, da su se samo organizovali i direktno se obraćali, znači, od 99. godine samo u Ujedinjenim nacijama. Petljanje Srbije u to, a petljala se zato što je rekla da je
teritorije, jer taj akt o kapitulaciji Kumanovskoj je takođe nedorečen, ostavio je mnogo nedorečenosti. Pa i rezolucija i kaže da je to... Teritorija Srbije, dakle, znate. A vi imate rezolucijom na papiru, a u stvarnosti ništa nemate od toga. Znate, i trebalo je razumni ljudi, kaže, ako papir se ne poštuje, onda da vidimo, da poštujemo stvarnost, pa da vidimo šta u toj stvarnosti možemo da učinimo. Znači, da se samo organizujemo i da vidimo direktno da tražimo zaštitu od Ujedinjenih nacija, odnosno od onih koji su tu postali. A ovoga momenta, kada vi dozvolite da se tu petljaju i tako da, i onda stvorite jednu oazu gde jednostavno nemate utvrđene zakone, odnosno Kosovo kad se proglasilo, samozvano se proglasilo za državu, ono jednostavno ne može da nametne toj teritoriji neki zakonodavni okvir, a s druge strane Srbija ne može da izvršava zakonodavni okvir, jer ne daju na kraju grada, te međunarodne snage vam ne daju. Ne. U toj situaciji, u stvari, vi pravite jednu tragediju. Tragediju, a onda Srbija, unutrašnja politika cele Srbije postaje talac toga. Hajmo da nastavimo, ne može da izađe iz toga. Hajmo da nastavimo, velika je tema. Idemo mislim, na... velika tema, a, veliki problemi. Ali... i ona je alibi za mnoge neuspehe bilo koje politike. To je tačno, to je tačno. Četvrti deo odmah posle reklama. Bez ustručavanja. Ponovo smo u studiju KTV televizije, emisija Bez ustručavanja, profesor Čedomir Čupić, moj gost. Hoću da vam postavim sledeće pitanje, a široko je i obuhvata i ovu široku temu. Kosovo. U rezoluciji Saveta bezbednosti piše da se čuva teritorijalni integritet i suverenitet Savezne Republike Jugoslavije. Mi smo pravna naslednica te Jugoslavije, dakle možemo čitati Srbije. Po unutrašnjem pravu, sve unutrašnje nadležnosti prenete su na Ujedinjene nacije. Ja razumem da je vrlo teško vratiti Srbiju na Kosovo, ali pošto ste dosta pisali o moralu i pisali ste takođe o državi, hajmo da krenemo iz jednog i iz drugog aspekta. Koja se država, pošto država počeva na stanovništvu, teritoriji i na upravnoj vlasti, koja se država to odriče teritorije, vlasti, pa i naroda? Jer onda raison d'etat nestaje. Danas Kosovo, sutra Vojvodina. To je moje jedno pitanje. I drugo pitanje, po kom moralnom pravu se sada može i unutrašnji i spoljašnji subjektivitet preneti na Prištinu, odnosno na kosovske vlasti? Po kom to moralnom pravu se mogu menjati granice, ako ne po pravu sile? A ako je pravo sile na delu, onda ćete imati i erupcije sile na drugim teritorijama. Eto, široka je tema, pa hoću vašu elaboraciju. Kada je u pitanju politika, znači, to je Machiavelli prvi lepo objasnio, da antički ideal politike je vremenom nestao. Politika u antičkom, da kažem, značenju koju je formulisao Aristotel, ona nije ništa drugo nego organizovanje jednoga društva ili jedne države da na osnovu dve vrednosti univerzalne, jedno je pravda, drugo je dobro i nešto što je vezano za opštu korist ili sad interes. Iz politike je Machiavelli dobro pokazao da je nestalo i pravda i dobro. Ona ne postoji, da je ostao interes i pojavila se moć. A moć se pokazivala tokom vremena, jednostavno, ako ste vi moćni, ako imate volju, snagu, vi krećete i osvajate. I vekovima su, u stvari, videli ste kako su nastajale i nestajale imperije, države, nestajale su cele civilizacije. Upravo počivajući na ova dva strašna pojma, to je moć i to je interes. Pazite, moć u njegovoj upotrebi, da kažem, po sebi i tako dalje, to je nešto što bez moći ne može ništa da ostane u nekome obliku. Znate, bez moći ne može, naše telo ne bi moglo da ostane da nema moći. Međutim, moć u politici se demonstrira kao nadmoć.
Znači, od Makijavelija pa nadalje, jednostavno, moć i interesi su nešto što, da kažem, je dominantno ili je, ima najznačajnije primarno mesto u političkom životu. Moral u politici samo može da se održava kod pojedinaca. I eventualno nekih grupa, ali to je, vidim, teško održivo. Znači, vi u stvari treba da stvarate situaciju da što više ljudi u okviru jednog poretka budu lično moralni ljudi. Jer mnogo moralnih ljudi čini i moralnu situaciju, odnosno drži se pravde, nekog dobra, istine, lepote, solidarnosti, dostojanstva, ravnopravnosti i tako dalje. Znači, moral se sada samo održava u pojedincima. I što je više moralni pojedinac, to je moralnije društvo. Ali, u međunarodnoj politici morala nema. Ali profesor Radomir Lukić kaže, postoje autonomni i heteronomni moral. Dakle, društvo počiva na moralu. Jedno društvo primorava pojedinca da bude moralno. Jadno je ono društvo koje počiva na ličnom moralu, jer onda ulazimo u haos. Više mi se isplati da budem nemoralan. Ne, nego, znate šta, društvo samo afirmiše. Pazite, profesor Lukić je to napisao u svojoj knjizi Sociologije morala. Prvo, on je imao velike probleme, znate, pariški đak, sjajni pravnik, koji sada mora marksističku doktrinu prava da primenjuje. Znate. I zato se posluži autonomni. Tamo gde je heteronomija, tu nema morala. To je relativizam. Kao što sada postmodernisti kažu, istina nema istine, nego ima mnogo istina. E pa sad, moja istina i vaša se ne slažu i šta sad radimo? Znači, nema istine. Društvo, znate kako moral održava preko univerzalnih vrednosti. Znači, ako u društvo drži do univerzalnih vrednosti i to sistemski ugrađuje u institucije, u, da kažem, ponašanja i tako dalje, onda mi možemo govoriti o tome da se čuva autonomija morala. Znači, ako vi u društvu forsirate, znači, forsira se istina, pravda, dobro, ljubav, lepota, sloboda, ljudska solidarnost, ljudsko dostojanstvo i ravnopravnost. To su devet takozvanih univerzalnih vrednosti koje važe. Univerzalna je vrednost nešto što važi u svim prostorima i svim vremenima. Ako društvo u okviru svoje organizacije i institucija drži do toga, ono ima vrednostni sistem. Taj vrednostni sistem u stvari uči ljude kako da budu moralni. Znači, tamo i gde ne postoji takozvano, imate, moral se na dva načina ljudi, da kažem, prihvataju moral. To se vrši po unutrijenjenje morala. Znači, unutra svoje duše, unutar svojih emocija i svojega uma vi ugrađujete, u razuma ugrađujete te vrednosti. Znate. Znači, imate, jedan je u porodici, vaspitanjem. Ali ako porodica ne može da pruži, onda se to radi preko obrazovanja. To je društveni taj uticaj. To je taj spoljašnji uticaj. Znači, nije to heteronomija u onome kako je to Lukić tamo, zato što je bio je takav, znate, ideološki obrazac. On citira Konta i kaže, savršenija društva su i moralnija društva. Vi citirate Makijavelija, a u prvom delu smo govorili i o Monteskijevu. Pazite, različiti su pristupi. I svaki pristup nosi nešto što je, da kažem, po posledicama dobro. Naprimer, Kontov pozitivizam, kad bi se primenio i tako dalje, mi bi imali također raznih, da kažem, uzurpacija. Pozitivisti su opasni. Naprimer, za razliku od pozitivističke misli, kritička misla je veći stepen. Jer vi i ono što je pozitivno, morate da preispitujete. Jer ako samo se toga držite, vi ćete da masu odbacite. Jesu li savremenija društva i moralnija, kažem, pravim paralelu, Makijaveli, Monteskije? Ako je Makijaveli govorio o moći, Monteskije je govorio o raspodeli moći. Da vam kažem, savremena društva su u kojima... Odnosno, kontroli moći. Pazite, savremena društva u kojima imate, da kažem, demokratske procedure,
u unutrašnjem svojem sistemu, ona su moralnija. Ali politike savremene nisu moralne. Zato što počivaju na moći i počivaju na sili i počivaju na interesima. Za nas Prvi svjetski rat i Drugi svjetski rat i Hladni rat nisu naučili da je moć mora da se stavi pod snagu prava. Da kad god smo govorili međunarodno pravo ništa ne znači, da smo ulazili u vrtloge nasilja i u nadmetanju moćnika gde svet strada. To je takozvana Kantova ideja. Kant je, u stvari, može se reći, filozof slobode. Ovo su takozvane primenjeni modeli, odnosno primenjene teorije, kao što je Wright, kao što je ovaj Milova, kao što je Lokova i tako dalje, ali je Kant u temelju stavio slobodu. On je smatrao da sloboda je najznačajnija vrednost za ljudski život i tako dalje. E, on je sanjao o večnom miru. Znači, vi sve posle ovih ratova niste stvorili stanje. Prvo je on smatrao da treba da bude republikanski oblik vladavine. Znači, ne može monarhija, jer monarhija je nasledna, a naslednik može da bude i nenormalan i tako dalje. Zatim, građansko društvo. Građansko društvo nije ništa drugo nego je građanin, čovek koji je u stvari politički subjekt. A sve njegove posebnosti, klasne, rasne i tako, treba da se poštuju kao građanina. Znači, građansko društvo je potrebno i, naravno, stvar, večni mir. Mi u svim ovim ratovima nismo dobili organizaciju koja će čuvati večni mir. Mi smo dobili samo organizacije koje su bile organizacije pobednika, pa tako i jedne nacije. Gde god imate veto, nema razgovora o moralnosti u političkom životu. Evropska unija? Evropska unija je jedna velika težnja da se ujedini Evropa, da bi u stvari tako ujedinjena postala velika i moćna sila. A nije mirovni projekat, pošto prvi put u Evropi imamo već 70 i nešto godina mir. Pa da je mirovni projekat, na primjer, da li bi se sad Evropa uključivala u neke, da kažem, procese koji su vrlo opasni. A dobro, jeste, ali unutar teritorije Evropske unije moramo priznati vlada mir. Izvinite, da li je mešanje Evrope u određene društva i države, da li je to mir? Znači, mislim, Evropska unija je u stvari faktički jedan ekonomski projekt, počeo je kao ekonomski projekt koji je trebao da pomiri vekovima zaraćene, jel tako, da kažem, narode i nacije. I druge strane, on je iz tog ekonomskog prerastao u bezbednostni deo. Jer u stvari oni, ali na kraju krajeva, niko se to u Evropi nije odrekao. Nije stvorena evropska vlada u kojoj će biti ukinute ove takozvane nacionalne vlade, nego su nacionalne vlade i dalje ostale i dalje. Oni između sebe imaju velikih problema, videli ste velikih neslaganja i tako dalje. Znači, to je jedan projekat koji ne znam kako će u budućnosti proći. Ono što je pokazivao jeste da se Evropa naglo, da kažem, bogatila, da je postala jedan, eto, prosto za mnoge ljude, naročito iz siromašnih zemalja, zamišljali su ulazak u Evropu, ako uđu u Evropu, oni su u raju. I verovatno ona jeste u nekim karakteristikama, kad je u pitanju olakšanje ljudskog života, kad su u pitanju njihova prava, kad su u pitanju, da kažem, poštovanje njihovih, da kažem, onoga što oni rade, znači ugovora i tako dalje, ona jeste neka velika budućnost. Ali je sad pitanje kada ta Evropa treba da se opredeljuje u sukobima koji se odvijaju pa i na evropskom tlu, onda se ulazi u nešto što mi ne znamo gde će izaći. Evo, ja mogu da pretpostavim. A ako se Evropska unija shvati kao interesna zajednica i samo kao ekonomska, pa kasnije bezbednostna zajednica, ona nema neku svetlu budućnost. Evropa mora da počiva na sistemu vrednosti. Evropa mora da počiva na Kantu, na Hegelu, na Kontu, na Feuerbachu, na onome što je Evropa veliko dala, na sistemu vrednosti. Jugoslavija, onog trenutka kada je postala
ekonomska internetska zajednica ili politička internetska zajednica, kada smo zaboravili da je to zajednica bratstva i jedinstva, mirovni projekat na Balkanu, vrlo brzo se raspala. Ako Evropa ne nađe svoju dušu, svoju moralno utemeljenje na ovim vrednostima, neće trajati. Evropa kao stari kontinent i kao kontinent u kojem su se, da kažem, desile velike promene, naročito posle renesanse, ali Evropa je dužna i antičkom svetu. Većina civilizacija i kultura je u stvari nastala na Mediteranu. Da. Čak i civilizacije koje su nestale. Znači, Evropa je jedna velika težnja, jer se u Evropi nalazili upravo ti umovi koji su najbolje ljudske vrline pretvorili u vrednosti. Ali to je težnja. To je, evo, između ostaloga. Pa zašto je Velika Britanija kao evropska zemlja napustila Evropsku uniju? Ostrvo. Oni su uvek bili nešto posebno. A čekajte, a zašto je ulazila u Evropsku uniju? Drugim rečima, jedno su evropske vrednosti za koje to je ono što trebamo. A stvarnost je nešto drugo. E sad, koliko to što trebamo se uključuje u stvarnost i toliko je ta stvarnost premenitija, bolja i tako dalje. Koliko to što trebamo i što su u vrednosti se ne uključuje, toliko je ta stvarnost lošija. Hajmo, jedna vrednost u Evropi. Jer, pazite, nemate ovde, to su životni tokovi. To su tokovi koji se, na primjer, u društvima i u državama stalno odvijaju, znate. I ne možete vi to tako da lako, znate, kažete, evo, sad će ovde to, mi ćemo doneti neku odluku i to će sve, i tako će ljudi. Ljudski život i ljudi su, na kraju ljudska priroda je, između ostaloga, u njoj jednako postoji i ono za dobro i za zlo. Ali ono dobro treba da premreži unutar nas da ono zlo ne može da izađe. Videli ste u raznim situacijama, do juče neki mirni čovek, dobar komšija, profesionalac, dođe, pobije nekoliko ljudi, nikad ne bi mogu, čovjek progovorio. Znači, nešto je puklo, neke mreže nisu toliko bile moćne i jake u njemu da mogu da kontrolišu to što je inače u nekoj potenciji zla. Ili nasilnoga, ili nekog sileniskog ponašanja. Kad smo kod evropskih vrednosti, jedna od evropskih vrednosti jeste promenljivost vlasti. I setio sam se pre neki dan Duška Radovića koji je rekao posle Titove smrti, pa kad je Tito otišao, svi su smenljivi, možemo i bez nekih drugova koji su bili i ispod njega. Evo, 30 godina posle otišao je jedan Milo Đukanović sa vlasti u Crnoj Gori su se desile promene. Da li to zvoni na uzbunu u regionu i zvoni ovde u Srbiji koja može da kaže pa svakom ono dogori sveća, svi su promenljivi i ovaj će jednom morati da ode. Čak i najdugovečniji balkanski vladari nekada siđu sa političke scene. Silaze na razne načine. Na kraju krajeva, ako ne može s aspekta tih procedura i ako su jednostavno do te mere sve uzurpirali da niko ne može da digne glavu, doći će onaj drugi čas. Znači, biološka smrt. Znači, to je smjera. S druge strane, jako treba biti oprezan prema promenama. Nije svaka promena nešto bolje. Tako je. Mnogo se promena dešavalo koje su imale katastrofalne posledice. Promena antičkog sveta je potpuno uništila jednu visoku kulturu. Grčka je u promenama nestala. Nestali su njeni najbolji poredci i tako dalje. Pa videli smo šta je Varvarski Rim uradio kad je rušio Grčku. Onda je napravio da bi zaustavio sebe pravo. Rimsko pravo. U Grčkoj ste imali zakone. Samo zakone i propise i dobre običaje. A ovi su napravili celo pravo kao sistem da bi u stvari okajavali ono što su uništili najbolje. Helenizacija Rima i Grčka je tolika bila jaka. Zato što kad su došli, kad su uništili, onda su vidjeli šta su uništili. A kad su osvajali, jednostavno, to je ta moć, to je ta sila, to je to, znate, neobuzanost, to je ta, znate, da se vlada, da se upravlja, da se počini, da se i tako dalje. Tako da, promene, na primjer, za Francusku, Francuska buržoaska revolucija je jedna od najvećih promena posle renesanse.
jer je prvi put izjednačila, hrišćanstvo je izjednačilo ljude pred Bogom. Renesansa je omogućila da se povrate najbolje ideje iz staroga sveta, koje su sve nastale u staroj Grčkoj, ali nemate skoro ništa novo kad je u pitanju društveni i politički život. Sve to imate u antičkoj Grčkoj. To je povratak, znači, tom, da kažem, periodu. I to je otvorilo da se jednostavno iz jednoga, dosta, da kažem, nekoga dugoga života u nekom tavorenju. Nije, imalo je i tada velikih umova i tako, ali nisu dolazili do izražaja. Renesansa je to naglo otkopčala i ona je omogućila da se čak počinje polako ta preko zanatstva i zanatlija i, da kažem, profesija, da se nastane industrijska revolucija, tehnološke revolucije, ove nove kibernetske. Sve je to krenulo sa renesansom. To se zove moderna. Mi živimo u moderni savremeno. E sad, neki kažu da je već postmoderna. Ja nisam u postmoderni. Imam velike opreze kad je u pitanju ta promena i taj nastanak postmoderne. Francuska buržoaska revolucija je izjednačila sada pred zakonom ljude. Pazite, sloboda, jednakost i bratstvo. To je bilo veliko za čovečanstvo. A Francuzi su stravično platili tu revoluciju. Posle te revolucije nastala je kontrarevolucija. Dobili su jednoga cara, Napoleona. Francuski jezik koji se govorio i bio na neki način jezik dvorova, jezik inteligencije, svega. Znači imali ste u nauci latinski, ali u svim ovim diplomatijama, u odnosima imali ste francuski. Jedan puta je nestao. Francuska je faktički platila i ona se 100 godina na krvi se, klizali su se Francuzi sve do Dreyfusove afere. I nestali su sa aspekta primata koji su imali u Evropi. Mislim, vidite kako promene. S jedne strane, Kant je išao svakoga dana, čak i kad je nevreme, išao je 3 kilometra od svoje kuće prema zapadu da oda poštovanje francuskoj buržoaskoj revoluciji. Tada su domaćice navijale sat, zato što je on išao tačno određenim korakom i određenim tempom da su mogle da sat naviju kad Kant ide i tako da. On je odavao priznanje. A vidite, za Francuze ta promjena je bila, znači za konkretne Francuze bila je porazna. Videli ste koliko je tu bilo revolucija, kontrarevolucija, promjena, raznoraznih čuda, ubistava i tako dalje. Jedna lokva velika krvi na kojoj su oni klizali i tako dalje. Tako da, i kad se dešavaju i ove nove promjene, tek treba videti da li za tih promjena stoje stvarno vrednosti, stoje neki ljudi koji imaju jednu misiju, da uvedu nešto što će unaprediti taj život, unaprediti tu političku kulturu tih ljudi, koji će sami shvatiti da treba, evo, da budu ograničeni. Evo, sad ja ovome mladome crnogorskom predsedniku, on prvo, pošto je rekao da je sad nastupila sloboda i tako, pa isto je to rekao i Milo Đukanović i Bulatović i ona grupa mladih ljudi, ako se sećate. Lepi, mladi, pametni. Da, kad su, onda su rekli, evo, posle komunističkog, jel tako, ideologije, dogmatizma, sad dolazi sloboda i tako da. Evo, prvi korak njegov treba da bude da on predloži parlamentu, ne može, njegova funkcija je, da kažem, ceremonijalna. On nema vlast, ima vlada. To je drugo kad ste vi predsednik partije, pa je vaša partija... Evo, parlamentarni izbori su u junu mesecu. Da, evo on nek predloži, na primjer, da u Crnoj Gori, evo, kao mlad čovjek, ima iskustvo i zapada i dobrih univerziteta i fakulteta, nek predloži da mandat predsednika države bude samo 5 godina. I da pokaže svojim ličnim primerom da je u stanju kad 5 godina se vrati svojoj profesiji ili da se uključi na neki drugi način. Nek se donese u Crnoj Gori takođe da premijer može samo biti 2 puta. Onda, da kad se promeni ustav, nema, računa se samo, promenio si ustav. To što si ti menio, to... Ti više ne možeš da budeš predsednik, ima da sedne. I ti ne možeš da budeš... I Milo je pokušao 3. put da bude predsednik. Pa tu vam kažem, ali vidite, procedurama se to može ograničiti. Da. Znači, zakonima. Ali da se ti zakoni, naravno, poštuju. A znate kako se zakoni poštuju? Ličnim primerom. Znači, doneo si zakon i onda taj zakon primenjuješ ličnim primerom. E, onda on se utemeljuje i onda on pokazuje rezultate i sada ljudi shvate
da je dobro, pa ste velika čast biti predsednik jedne države. Znači, dobili ste to na glasanju i tako dalje. Premda, na primjer, on je dobio to, nije on to dobio kao Milatović. On je to dobio jer je trebalo srušiti Mila Đukanovića. Jer uzmite da je otišao sa onih samo svojih 28 koliko procenata i Đukanović koji imao 34 ili 35, Đukanović bi pobedio. A komu je dao? Crnogorci, dao. Oni Crnogorci koji su hteli promenu vlasti. E, promenu čoveka. Ne znam ja da li je to promena vlasti. Vidjet ćemo. Znate šta, promena vlasti znači samo ako bi bila dobra promena vlasti, znači da se mnogo toga promeni s aspekta pravde, dobra, opšte javnog interesa i tako dalje. A promena to, otišao Andrija, došao, ne znam, Luka, a sve isto, to nije promena. Na to kažem, prema promenama treba biti oprezan. Znači, sudit ćemo po delima. Ja smatram da Srbija zaslužuje, ako bi se došla neka promena, dođe nekih 150 ljudi koji će ograničiti svoje lične interese, koji jednostavno neće budžet pretvarati u svoj lični džep, nego u stakleni džep, i koji će da obave posao 4 godine da uspostave temeljne institucije, jer jedno društvo, jedna država počiva na čemu? Na građanima, to oni su glavni element, na institucijama i na vlasti. Građani i institucije ne treba da su promenljive, vlast je promenljiva. Ali ako imate dobre institucije i osvešćene građane, onda ćete vi lako vlast da držite pod kontrolom. Puno vam hvala na ovom razgovoru. Hvala i vama na pozivu. Hvala vam, poštovani gledalci, na pažnji. Ostanite uz KTV televiziju. Bez ustručavanja.